Da li vi poslije nama da odgovorite precizno, jer vi potpisujete račune, da li vi išta znate ili ništa ne znate? A mi samo i to, ja vas ništa nisam, ja sam uzbunjenija nego kad sam došla ovde, a trebali ste da mi pojasnite celu ovu priču oko predstave. Možete papir da nam donesete, da vidimo najzad da ne baratamo netačnim podacima. Možda uopšte predstava ne košta 19 miliona, možda košta 5 miliona, mi ne znamo. To je sve rekao, mada je predsjednik Upravnog odbora iznao te podatke, da košta 19 miliona, taj o kome vi govorite. Dajte donesete papir, imamo pravo, rekli ste, o značaju javne informacije, da vidimo, da ne pišemo na pamet i da hoćemo da vidimo. Vi ste i menadžer, vi nama sve vreme govorite kao da ste režiser ove predstave, ali vi ste menadžer ove što vi ovde uopšte radite? Znate šta, ja se vama stvarno, evo, vidim to, vi ste ova strana za izvinjavanje. Sada vam se izvinjavam što sam opsednut predstavom i kvalitetom predstave, nastavit ću da budem tako, zaista, tako da ne mogu, ja izvinjavam se ponovo, ja nisam shvatio stvarno kvalitet predstave. Na finansijsku konstrukciju predstave, kažete nam da ne želim. Ja imam obavezu, kao i svaki direktor u prošlih 125 godina i po sadašnjem statutu ove kuće, da budem opsednut kvalitetom predstave. Ja zaista, to je prva stvar kojom se ja bavim, to je poslednja stvar kojom se ja bavim, sve drugo zaista mi žao, ali nije... Kažete? Da li to znači da je budžet tajni? Kako tajni? Da. Dobro, kako tajni? Ja dobijem račun kao poreski obveznik, koliko košta ova predstava? To nas interesuje, to interesuje građana. Recite nam, odgovorite nam, ako znate. Ako ne znate, kažete ne znate. Da, dobro. Predstava posle usvajanja specifikacije ima jedan deo koji morate znate, a to je da kad se završi predstava, specifikacija je projekcija troškova. Ona prvo mora da se usvoji, da bi se pre toga mora da se usvoji plan i program. Zatim specifikacija. To je sve usvojeno, apsolutno. Zatim mora da se, kad se završi predstava, onda idu troškovi. Znači i takođe to upravni odbor mora da usvoji taj izveštaj. On ne sme da prelazi ne sme da prelazi pozicije koje su specifikacijom predviđene. A kolike su te koje su predviđene specifikacije? Kako koja? Ukupno, svi na cena broj. Predstava, slušajte, stvarno, ja... Gospodine Vuković, nema razloga, vi gubite vreme, mi gubimo vreme. Razumete, da treba da idemo da objavimo ovo o čemu smo danas govorili. Ja sam 2 dana od predstave. Nemojte, moram se, ne mislim da je ovo gubljenje vremena što pričamo, zaista. Tako je. Mi vas pitamo u tom slučaju, kao osoba koja odgovara za finansijsko poslovanje, koliko košta ova predstava? To se posle predstave, to je ovaj deo koji upravni odbor treba da usvoji, to je kada se završi. Da li koliko je predviđeno za ovu predstavu? Što je usvojeno već, koliko je predviđeno? Da vam kažem nešto, malo. Ovo je stvarno i po kvalitetu koji ispada i po svemu ovome malo košta predstava. Malo košta predstava. Kažete? Ciframa, ako možete. Kažete? U apsolutno standardnim ciframa za jedan ovako veliki događaj u ovako kratkom vremenskom roku. Apsolutno. Kažete samo koja je cifra, verujemo da je to to, da je to sve super. Pa dobro, svi znamo, tolika je cifra, 19 miliona, pa šta? Apsolutno, evo, imat ćemo posle predstave, ćemo naravno, vi te informacije imate pravo da znate, posle predstave kada upravni odbor bude usvajao specifikaciju troškova, to isto možemo da pričamo i da pričamo u kontekstu kvaliteta i svega koliko je to razumno i srazmerno.